Najdraži su oni gosti koji nam donose pune ruke poklona. Danas je osnovna škola Janko Veselinović u Crnoj Bari dočekala posebne goste. Nedeljka Popadića i Rada Đergovića. Druženje je samo deo aktivnosti koje ova škola sprovodi u okviru nedelje sećanja i zajedništva, a u vezi se nemilim događajima iz maja prošle godine. Ovakvim aktivnostima se pokazuje da škole nisu samo mesta učenja, već mesta na kojima se raste u neke bolje ljude, kakva bolja vremena i zaslužuju. Popadić, živi vitez naših dana, ušetao je među decu. Govorio je stihove stojeći pred najstrožom publikom, a ta mlada viteška publika je upijala svaki stih kao najprirodniju tečnost života. Osveženi, kraj svake izrecitovane pesme propratili su ovacijama i aplauzom kao što se to radi kada se dobije onaj go koji rešava nerešen rezultat. Hoćemo za početak da čujemo neku pesmu. Sanjam, sanjam kako pucam na koš. Publika skandira, hoćemo još. Sanjam ovom šošovom glavom, u velikom sam finalu pravom. Sanjam, kroz vazduh kako plovim. Sanjam, visoke lopte da lovim. 10 poena dajem za tato, 10 za mamu, 10 za batu. I sve u istom intervalu, 10 za jednu iz škole malu. I trojka, imam sigurnu ruku za Kosmet, Ostrov i Banja Luku. Slavit će opet Srbija, znaj. Sirena, slavlje, pobeda, kraj. Kraj. Da vidimo sada šta je to dobar drug, da vidimo šta je to pravi drug. A pesma kaže, drug nije kad s nekim šapućeš na času, drug je kad ti tugu prepozna u glasu, drug nije kad nekom šutiraš na gol, drug je da te bodri kad pretrpiš bol. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, biće mnogo bolje da ostaneš sam. Ne ostavlja drug te kad si tužan, siv, pravi drug te brani i kada si kriv. Kada ti se mnogo sviđa jedna Ana, drug će da joj kaže kako nemaš mana. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, biće mnogo bolje da ostaneš sam. Kada ti se smeju što si s loptom pao, drug će da te digne i bit će mu žao. Kad razbije prozor lopta tvoja ta, drug će da im kaže razbio sam ja. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Nedeljko Popadić, najpopularniji i najtiražniji srpski pesnik u poslednjoj deceniji. Pokrenuo je ediciju Dečija literatura, objavio brojne zbirke poezije. Priređivač je nekoliko antologija poezije. Zastupljen je u čitankama i udžbenicima. Osnivač je i glavni i odgovorni urednik časopisa za decu Vitez. Dobitnik je značajnih nagrada i priznanja. Vitez je našeg doba. Dom je kad za tebe neko brine, strepi. Dom nisu roletne, ni zidovi goli. Dom je kad ti neko šapne da te voli. Dom nisu fotelje, ni biblioteka. Dom je kad te neko pun ljubavi čeka. A ko ti to može takvu nežnost dati? Jedina na svetu, samo dobra mati. Da li je neko od vas napisao neku pesmu? Dođe, lutko moje. Evo jedne vaše drugarice. Kako se ti zoveš?
Sara, koji si razred? Četvrti. Četvrti, da čujemo tvoju pesmu, Sara. Zima, zima, to je mesec Rima. Bela postelja pada preko poljana. Sneško se pravi, neće biti mali. Bravo. Bravo, Luka moja. Divno. Divno. A, pa mi ćemo tu pesmu da ti objavimo u Vitezu. Postoji književni časopis za decu Vitez. Te vaše drugarice. Kako se zove? Dunja, koji si razred? Treći. Da. Dunja, da čujem na tvoju pesmu. Kad jesen dođe, ja i moja mama idemo napoje, pa onda se poigramo sa drugarima. A drugara nema, pa moram ići s njima. A kad njih nema, onda neće biti ništa. Ako ništa, ako ima nešto, samo kažite hvala. Sa tobom ću uvek biti s vama. Bravo! Odlično. Eto, drago mi je da ovde ima talentovane dece. Ja ću kazati vašim učiteljima kako možete da nam pošaljete svoje radove. I crteže. A inače, ovo je Rade Đergović. Ja mislim da vi još uvek ne znate šta je to aforizam. Pa ću ja njega zamoliti da vam on objasni šta je to aforizam, pošto on i piše aforizme za decu. Njega sam upoznao pre nego što sam ga upoznao preko radija, još je mini max za njegove emisije uzimao Rade to je aforizme, danas ih uzima Ivan Ivanović, a u Politici i Večernjim novostima možete svakodnevno čitati njegove aforizme. Rade, molim te, kažem šta je to aforizam, ispričaj im neki. Pa evo, pošto ste vi... Rade Đergović je srpski humorista, satiričar i aforističar. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. Vitez je. Sastoji se od jedne, eventualno dve rečenice i smisao aforizma za vaš uzrast je otprilike da vas nasmeje. Kad budete stariji, čitat ćete i one druge aforizme koji će vas terati i da razmišljate o onome što ste čuli ili pročitali. Evo ja ću krenuti od aforizma koji glasi: juče me je učiteljica pohvalila pred celim razredom. Nisam se penjao na luster. Kad god pođe na roditeljski sastanak, moja mama razmišlja o rastanku sa životom. Na roditeljske sastanke šaljem samo svoju baku. Ona i onako ništa ne vidi, ne čuje i ne pamti. Kad moj deda pobegne od kuće, a ja iz škole, obavezno se nađemo u igraonici. Kad na kraju školske godine vidi moju đačku knjižicu, tata odmah traži svoju zdravstvenu. U bežanju sa časova imam najbolje prolazno vreme. Dobro je što je u osnovne škole uvedena veronauka, jer u rešavanju nekih zadataka iz matematike đacima samo Bog može pomoći. A od kako su u školi uvedeni kompjuteri, nastavnici me mogu naći jedino preko Facebooka. Ne idem u školu informatike, plašim se Miša. I evo za kraj, jedan koji se nadeljko najviše dopada, glasi ovako. Ja volim svoju učiteljicu, a ni moj tata nije ravnodušan prema njoj. Rade je objasnio deci da aforizmi postoje da ih nasmeju, a da će pomoću njih mnogo toga naučiti kada porastu. Da vidimo sada kako to izgleda. Ajde, pokaži! Da vidimo. Znači, napravite lako zmiju. Znam isto. Dobro. Jo, pa ja to ne bih znao. Pa kako si ti to uspela? Znači, prvo stavite ovako male prste sa drugom, pa stavite palčeve. Dobro. Presavijete ova prsta, onda srednji prst stavite na to i... Pa to kao mađioničarski trik. Bravo, jedan aplauz. Dobro.
I evo da vam kažem još jednu pesmu. Ovaj, ne mogu sad da vam čitam celu knjigu. Mislim da će biti dovoljno. Ovaj, koji opisuje prvi ljubav i sastanak. Pozvala me Maja u šetnju u sedam, pa u staklu svoje lice dugo gledam, samo pouzdanje, osjećam da gubim. Jeste lepa, ali ne znam da se ljubim, šta ću kuću, gde ću, zar da priznam druku, sve je lepše dok se držimo za ruku. Pozvala me, krećem, koracima grubim, idem, ali se bojim, ne znam da se ljubim. Uplošen i sanjiv, ćutim u tramvaju, kukavica, ne smem da poljubim Maju. Na sastanak stižem, dobro, šta je tu je, eh, kada bi tramvaj ostao bez struje, pričat ćemo nešto, ćemo nešto, a klupe i tamu, izbeći ću vešto. A šta ako stane i priđe mi licem? Uh, mnogo je lepše pecanje sa stricem. Ma šta mi sad treba šetanje po parku? Bolje da sam Maju prepustio Marku. A šta ako sazna drugarica Sonja? Kako ne zna da se ljubi njen drug Šonja? Čitava će škola pričati o tome. Izlazim na prvoj stanici, da bome. Eto, moram da vam kažem da mi ovaj dan mnogo znači, što sam imao nekih zdravstvenih problema i nisam dugo nastupao. 6 godina nisam bio u školi i danas sam prvi put u školi posle 6 godina i to baš u ovom mestu koje mi je jako drago, jer sam pre jedno možda 10-15 godina već bio gost. Meni kao dečijem pesniku mnogo znači susret sa decom, opipam njihov puls, da li im se moje nove pesme dopadaju ili ne. Onda ja prozovem njih, ako je neko njih talentovan, da izgovori svoju pesmu. Pa ako napišu neku lepu pesmu, onda ih mi iz književnog časopisa za decu Vitez objavimo u Vitezu i tako, ovo su zaista lepi susreti. I čitavog života sam eto na putu u druženju sa decom, osim eto ovih nekoliko poslednjih godina, tako da se prilično i čudno osjećam danas, a i srećan sam. Za decu pišem od malih nogu, moja mama bila učiteljica. I već u prvom razredu osnovne škole sam napisao pesmu i već od malih nogu taj moj put je nekako već znalo se da će biti pesnik. Uvek sam u školi sedeo u poslednjoj klupi, čitao sam pesme na času i onda nastavnik matematike kaže, ovaj ne zna matematiku, ali čita Desanku Maksimović, kaže, u zadnjoj klupi daće mu dvojku. Tako da je to u stvari suđeno. Mislim da se pesnik rađa, da ne može da se postane školom ili upornošću kao za neke druge poslove. I čitav život poezija i samo poezija. Dečija duša je najčistija. Njihov osmeh je bez rezerve. Oni ako im se nešto dopadne, oni to i pokažu, nema foliranja. Ako im se nešto ne dopada, i to pokažu. Tako da su to divni, divni susreti sa decom koji ne mogu da se ničim zamene drugim. Ja sam Rade Đergović, inače po zanimanju aforističar, penzioner i saradnik Nedeljka Popadića, pošto sam već godinama u časopisu Vitez i imao sam to zadovoljstvo, a imam ga i sada i zadovoljstvo i tu privilegiju da se sa našim poznatim pesnikom Nedeljkom Popadićem družim toliko godina. Nema, ja mislim da nema, sigurno nema grada, a nema skoro ni sela u Srbiji u kojem nismo bili, ne samo u Srbiji, nego smo bili i u čitavom regionu, bili smo u Italiji, bili smo u Austriji, bili smo u Mađarskoj, bili smo u Rumuniji i kažem, to je bilo jedno veliko iskustvo i zadovoljstvo. Pored aforizama za decu i pesama koje pišem u časopisu Vitez, naravno pišem aforizme, ako može tako da se kaže, aforizme i za odrasle. Do sada imam štampanih 16 knjiga. Bio sam i predsednik Čivijaške republike 2003. godine. Učesnik sam skoro svih čivijada i
Naravno, Šabac je moj grad, a u Beogradu sam trenutno na privremenom radu. Nije bilo foliranja. Osmeh je bio smeh i smejanje. Škola je ostala puna poklona nakon njihovog odlaska. Ostavili su nasmejana lica, dobro raspoloženje, podeljene tajne, inspiraciju i motivaciju u malim viteškim glavama, kao i priču o Mišu i Lavu. Miševi često zbore o Lavu. Miševi tuđe živote žive, ali su bez daha od svoga straha. Lava ne vole, ali mu se dive. I Miš nikad neće da prizna kako se Lavu iskreno divi. Miš sanja često slavu i presto, ali gricka šuška i tako živi. Pričaju kako poznaju Lava i da su jači, bezbrižno leže. A čim se Lavlja pojavi glava, nastane tajac pa se razbeže. Spori, a misle kako su brzi, u svojoj zlobi Miševi trunu. Neko je rođen samo da mrzi, a neko rođen da nosi krunu. Eto mi je moj. Zaraz pozdravljamo ja znači Žerbović. Do nekog sledećeg sutra. Neko je rođen samo da mrzi, a neko rođen da nosi krunu.